Pozdrav svima, ja sam Bratislav Prokić iz Potenta. Hvala svima koji nas pratite putem live streama ili gledate snimak ovog razgovora. Danas je sa nama Jovana Milić sa klinike za metabolizam i HIV iz Modene. Pozdrav Jovana. Dobroveče, čao Bratislave i pozdrav tebi i svima onima koji nas slušaju i gledaju sada i naknadno. Ja bih se zahvalio i ljudima koji su se priključili iz Republike Srpske, iz Crne Gore. Hvala Aleksandri Marjanović koja ih je obavestila. Hvala svim farmaceutima koji su takođe poslali poruke našim korisnicima i mislim da je ovo jedno veoma važno predavanje, te vas pozivam da ukoliko imate pitanja, njih postavite na chatu na YouTube-u. Tamo će izaći vaše ime i prezime, ali ako želite to da uradite anonimno, to možete i na broj telefona moj 064-15-65291 ili na broj telefona nekog od parenčkih savjetnika ili na broj telefona osobe koja vam je uputila ovu poruku, pa će oni, nadam se, preneti nama vaše pitanje. Možete također postaviti pitanje i na Facebooku i na našem Instagram profilu. Evo, ovo je sada još jedna u nizu naših razgovora i danas razgovaramo o imunizaciji. Imamo jedan vrlo zanimljiv i naslov ovog predavanja, je li tako? Tako je, sad ja ne znam da li ćeš ti najaviti naslov ili... Evo, to prepuštam tebi. Dobro, evo, još jednom dobroveče. Naslov večerašnjeg predavanja je, nastavljamo naravno, već to postaje tradicija da koristimo poznate pesme Seksiju prostora. Ovoga puta smo odabrali Uči me majko karaj me, ali smo naše predavanje nazvali Uči me majko imunizuj me, vakcini, vakcinacija kod osoba koje žive sa HIV-om. Ja ću sada samo za trenutak podeliti svoj ekran i koji vi sada bi trebalo da vidite. Samo trenutak. Naše majke nisu imale problema sa imunizacijom, slale su svoje sinove i kćeri na imunizaciju i to se nije dovodilo u pitanje, ali novi roditelji imaju problema sa tim, imaju puno pitanja, tako da će ovo biti jako korisno da neke dileme možda razrešimo, ali je takođe jako velika tema, tako da se nadam da ćemo uspeti da tu čitavu temu obradimo, a možda će biti i u nastavcima. Pa polako. Važi u skladu sa pitanjima i interesovanjem auditorijuma, organizovat ćemo i nešto novo. Ovaj naslov predavanja je izabran, inače brat se izabrao pesmu, baš smo razmišljali kako bismo mogli da nazovemo današnje predavanje i zapravo poenta priče je ono što je i brat sam najavio, da problem vakcinacije, imunizacije uopšte praktično nije se dovodilo u pitanje da li je benefit ove medicinske mere, preventivne mere. Međutim, danas, nažalost, smo svedoci sve jačeg antivakcinalnog pokreta i zbog toga, eto, možda će, ja ću ovde malo u početku dati neke primere iz prošlosti i pokazati zapravo uspeh vakcine i vakcinacije uopšte na primerima nekih bolesti, a posle ćemo se pozabaviti nekim specifičnim detaljima i nekim specifičnostima osoba koje žive sa HIV-om i nekih preporučenih vakcina van onih obaveznih koji se nalaze u kalendaru obavezne imunizacije za pedijatrijsku populaciju. Pa prvo bih ja krenula od neke definicije bez mnogo zalaženja sad u neke detalje. Znači, vakcinacija je vid veštačke imunizacije, ali kada kažemo veštačka, to ne znači da je vakcina nešto, ne znači da je imunski odgovor koji se stvara posle vakcine je prirodna stvar, a veštačka imunizacija znači da se niste prirodno razbolili, nego da smo iskoristili vakcinu da nekoga imunizujemo protiv, odnosno da nekoga zaštitimo protiv određene bolesti. Cilj imunizacije je da se aktivno indukuje protektivni, odnosno zaštitni imunski odgovor na određenog izazivača bolesti. Znači, uvek se vakcinišemo protiv jedne bolesti ili protiv više
bolesti u zavisnosti koje vakcine se koriste. Znači, nije vakcina nešto što se koristi da bismo se sada vakcinisali protiv svih bolesti, protiv svih zaraznih bolesti koje postoje, nego samo protiv određenih izazivača. Ovo naglašavam zato što često se mešaju ti koncepti, neko kaže pa vakcinisao sam se, kako sam se razboleo, kako sam sad dobio prehladu, znači vakcinišemo se protiv tačno određenih bolesti da se ne bismo razboleli. I naravno sprečava razvoj bolesti u slučaju kasnijeg izlaganja čoveka tom patogenu, znači mi ako se danas vakcinišemo protiv malih boginja, ne znam, za 4 nedelje ili za 10 godina imaćemo zaštitni imunski odgovor i nećemo oboleti, znači čak i ako dođemo u kontakt sa patogenom, odnosno sa izazivačem, nećemo se razboleti. I ovde se izaziva, znači, imunski odgovor, ali ne i bolesti. To je ono što je jako važno naglašavati, znači vakcina nije lečenje, nego prevencija bolesti. I sad ono, jedan kratak istorijat vakcine, kako je sve to krenulo, krenulo je od Edwarda Jennera, engleskog lekara, koji je, znači, krajem 18. veka vakcinisao praktično 8-godišnjeg dečaka virusom kravljih boginja. Naime, on je vaka na latinskom, znači krava. I otuda i naziv vakcina i kasnije vakcinacija. Virus kravljih boginja je sličan virusu velikih boginja, velike boginje danas ne postoje, odnosno to je ono što se na engleskom zove smallpox, kod nas se zovu velike boginje ili variola. Virus kravljih boginja je jako sličan tom virusu i on je primetio da ljudi koji rade sa kravama ne obolevaju od velikih boginja. I onda je on napravio tu, znači on je zaključio, imao je tu teoriju da bi, na primjer, ako se neko zarazi virusom kravljih boginja koji ne izaziva bolest kod čoveka, mogao bi da se zaštiti protiv ovog virusa od koga obolevaju ljudi. I on je to dokazao time što je imunizovao ovog 8-godišnjeg dečaka i kasnije dečak nije oboleo. I ta vakcinacija, znači to tada kreće ta cela priča oko vakcinacije i već evo ja mogu da kažem da je 1838. ili 37. godine čak i u Srbiji za vreme Miloša Obrenovića krenula prva ozbiljne imunizacije protiv velikih boginja i uspeh te vakcinalne kampanje i sledećih vakcinalnih kampanja tokom 19. veka i 20. veka doveli su do toga da velike boginje da su već 1930. 1935. godine u Jugoslaviji bile praktično iskorenjene, eliminisane, ne iskorenjene, nego eliminisane, to bi bio pravilni izraz epidemiološki. I ovde su sve, krenulo je sve od velikih boginja, a koje su sve vakcinom preventibilne bolesti. Ja sam ovde navela spisak bolesti koje se mogu prevenirati vakcinom. Ove koje su u takozvanom boldu, odnosno ove koje su naglašene, su bolesti protiv kojih je obavezna vakcinacija u Republici Srbiji i to su bolesti protiv kojih se vakcinišu danas deca. Generacije naše i možda nešto starije nisu primile sve ove vakcine zato što te vakcine nisu postojele kada smo svi mi bili deca, a posebno još kad su još neki stariji od nas bili deca, tako da ove vakcine su trenutno obavezne u Republici Srbiji. Ja sam stavila COVID-19 namerno boldom, ona nije obavezna, ali u nekom momentu bi mogla da postane i to sam stavila namerno boldom da bih naglasili da je i to bolest protiv koje imamo danas vakcinu. Ovde ja mislim da fali ovom spisku naravno i ebola, ali to je nešto, neka sasvim druga priča, neka vakcina koja nije trenutno preporučena u Evropi i u razvijenim zemljama kao vakcina koja se daje redovno, nego samo određenim grupama ljudi. Ovo su sve bolesti mnoge bolesti od ovih koje ovde vidimo su bivše, mislim, više ne viđu, vrlo retko se viđu, još se beleže u nekim nerazvijenim zemljama sveta.
Međutim, jačanjem antivakcinalnog pokreta moram da kažem da smo imali pre krajem 2017. i 18. godine epidemiju malih boginja, koja nije bila poslednji slučaj, poslednja veća epidemija i poslednji smrtni slučaj malih boginja pre toga u Srbiji je bio 1996. godine, pa je onda bilo jedno 21 godina pauze, a onda smo imali epidemiju od 5000 obolelih i 15 smrtnih slučajeva. Rubela se danas vrlo retko viđa, difterija, zauške, tetanus, veliki kašalj, poliomijelitis, odnosno ono što je poznati u narodu kao dečija paraliza. To su sve bolesti koje mi danas više ne viđamo praktično zahvaljujući vakcinama, a velike boginje su jedina bolest za koju mi možemo da kažemo da je iskorenjena i da više ne postoji nigde u svetu. Znači, velike boginje, odnosno variola vera, je jedina bolest koja se smatra iskorenjenom. Ovdje sam kratko da li se čujemo? Da, ja bih ti sad postavio pitanje koje možda nije za ovaj trenutak, a ti reci da li ćeš odgovoriti na njega kasnije, a kaže ovako: kako još uvek nemamo vakcinu za HIV, a imamo za COVID? Da li je to nešto što ćemo malo kasnije ili ćemo... Hajde ovako, mislim, ja mogu o tome da govorim, mogla bih sada da odgovorim na to pitanje. Znači, da bi se napravila vakcina protiv bilo koje bolesti, evo vi ovde vidite da ovde je izlistano nekih, ne znam koliko, manje od 30 bolesti. Mi imamo vakcine protiv jedno 30 zaraznih bolesti. Infektivnih agenasa koji napadaju čoveka ima preko 2000. I mi zapravo za vrlo mali broj zaraznih bolesti imamo vakcine. I da bismo uopšte mogli da napravimo vakcine protiv nekih zaraznih bolesti, potrebno je da se ispune neki uslovi. Znači, nije lako napraviti vakcinu, zato što se za pravljenje vakcine koristi određen deo virusa, bakterije, u zavisnosti šta je izazivač, uzima se jedan deo virusa, bakterije ili nekog drugog infektivnog agensa koji se posle hemijskim putem obradi i naravno dodaju se neki adjuvansi i tako dalje da bi se spravila vakcina koja se kasnije daje najčešće intramuskularnim putem, mada je moguće davati i drugim putem vakcine. Ono što je bitno je da infektivni agens protiv koga se pravi vakcina malo mutira, ne mutira puno. Tu je problem sa HIV-om. HIV je virus koji izuzetno puno mutira. On mutira praktično u svakoj svojoj replikaciji. Nije stabilan virus. To je virus koji pravi puno grešaka prilikom svog umnožavanja. Greške u smislu nije nikada potpuno ista kopija, znači ne podeli se, virus HIV-a se ne podeli nikad isto onako od čega je redko kada ono što je njegova tačna struktura. On jako mutira i tu je u stvari njegov problem i zbog toga je teško napraviti vakcinu, jer postoji mnogo različitih varijanti virusa HIV-a. COVID, sa druge strane, odnosno SARS-CoV-2, je virus koji je mnogo stabilniji, ima mnogo efikasnije mehanizme, mi to zovemo mehanizme reparacije, i zbog toga je bilo lakše, da kažem uslovno rečeno, lakše napraviti vakcinu protiv COVID-a. Ja znam da sada mnogi ljudi kažu, eto, kao HIV postoji 40 godina, odnosno koliko, 37-8, i nemamo još uvek vakcinu, a eto, protiv COVID-a smo napravili za godinu dana, ali nije svaki infektivni agens isti. Znači, potrebni su neki uslovi da se ispune da bi se neki infektivni agens kandidovao za vakcinu. Ja ću sad reći da i što se HIV-a tiče imamo neki napredak u tom smislu, jer danas postoji jedna studija koja je trenutno u toku, zove se studija Mozaik, koja je uspela da napravi neku vakcinu koja se trenutno ispituje i vidjet ćemo kakva je njena efikasnost. Ali to bi bila vakcina koja prevenira bolest, znači ne bi bila vakcina koja bi se davala sada nekome koje je već oboleo od HIV-a, ali eto, mislim, nije da nema napredaka u tom smislu, ali je i COVID
razvijanju vakcine za COVID su doprinele i istraživanja vezana za SARS-CoV-1, za virus koji je postao 2003. godine i 4. da bi se napravila da bi se napravila vakcina protiv SARS-CoV-2. Tako da postoji neka znanja, prethodna znanja koja su se koristila da bi se danas napravila dobra vakcina protiv COVID-19. Tako da ima tu onako još mnogo detalja, ako nekoga zanima nešto više o tome, odgovorit ću. Dobro, pa neko, ja bih samo dodao da, znači, znamo i od 89. znamo za hepatitis C, pa još uvek nemamo vakcinu, nego smo došli do nekog, jel da, leka. Da. Nije mi poznato baš od kad znamo za hepatitis B, ali ne tako davno smo dobili vakcinu za hepatitis B, tako da, apsolutno razumemo šta hoćeš da nam kažeš. Hvala ti. Dobro. Sada što se tiče vrsta vakcina, različite su vrste vakcina, ovde sam ja napisala žive vakcine ili atenuisane, mrtve, rekombinantne, konjugovane, vektorske, mRNK vakcine, i to su sada, to je sada zanimljivo, sad ako nekoga zanima, možemo i o tome kakav je mehanizam pravljanja vakcine za jedne, za druge, za treće, možemo i o tome. Ja ću samo kratko reći, kod živih vakcina se zapravo koristi živ mikroorganizam koji se oslabi, znači nije onaj živ mikroorganizam koji izaziva bolest, nego se različitim putem, da kažem, manipulacijama, različitim načinima se nekako oslabi taj virus, ali je taj virus živ i taj virus se u vakcini inokuliše pacijenta, odnosno da se nekoj osobi, i onda se izaziva protektivan zaštitni imunski odgovor. Te vakcine, to su bile prve vakcine koje su se koristile, takva vakcina je bila i protiv velikih boginja. Danas se te vakcine sve manje i manje koriste. Ono što je ostalo je BCG vakcina, odnosno vakcina protiv tuberkuloze, MMR vakcina čuvena, jako, koja se dovodi, mislim, koja je jako puno bila meta antivakserskog lobija. Danas te vakcine se koriste manje zbog toga što je to, mi tu zovemo, prljava tehnologija, zato što se koristi živ mikroorganizam, i tako onda je to, postoji opasnosti za osoblje da se zarazi i tako dalje. Malo je to i sa stanovišta bezbednosti u laboratorijama. Danas ne mogu kažem da se izbegava, ali trudimo se da koristimo neke druge vakcine, neke druge tehnologije koje su prefinjenije i koje su onako, da kažem, više fancy, koje su naprednije u odnosu na ove vakcine. Dodaću da ovde postoje dve vakcine za ebolu, jedna je ova vektorska, druga je takođe živa vakcina, ali to su sada neki detalji kojima ne bih sada posebno zamarala. Vektorske, sada ću preskočiti ove mrtve, rekombinantne i konjugovane, pošto je to sada jako komplikovano kako šta, jer to ima veze i sa vrstama imunskog odgovora koje postoje na sve ove infektivne agense. Vektorske vakcine su praktično vakcine koje su sada ušle u modu sa COVID-om, i jedna koja je razvijena protiv ebole 2-3 godine ranije, znači tamo 2016-17 u Rusiji. Vektorske vakcine zapravo koriste virus, najčešće adenovirus kao vektor, znači ta vakcina služi praktično kao nosač, koja nosi informaciju, genetsku informaciju za taj infektivni agens, i onda se stvori protein, odnosno stvori se praktično antigen protiv koga naš imunski sistem stvara imunski odgovor. Dok kod mRNK vakcine, to je jedna potpuno savršena i elegantna tehnologija, praktično su u jednoj lipidnoj čestici, to je jedna lipidna čestica koja unutar sebe ima jedan genetski kod za S protein, odnosno za protein protiv COVID-19, S protein SARS-CoV-2, koji je najimunogeniji, koji je najpatogeniji, koji je taj koji je odgovoran za
za izazivanje bolesti kod čoveka, stvori se protein protiv koga naš imunski sistem reaguje i to sve što se nalazi u toj vakcini se razgradi u roku od nekoliko dana i na taj način sve što je sadržaj vakcine praktično se jako brzo eliminiše, a ono što ostane je imunski odgovor i to je ono što je sjajno na primjer kod ove vakcine i to je nešto što, mislim, ovako naučna zajednica je prilično oduševljena tim konceptom i mi smo svi onako vrlo, vrlo entuzijastično gledamo na proboj mRNA vakcina na trenutno u kliničkoj praksi, u nauci, zato što se radi o jednoj vrlo elegantno i sada vidimo vrlo efikasnoj tehnologiji, pošto vidimo da je efikasnost, ovo je, na primjer, recimo, Pfizerova vakcina i Modernina vakcina protiv COVID-19, gde zapravo vidimo i najveću efikasnost kad je reč o COVID-19. Za sada čekamo i druge neke bolesti, za vakcine protiv nekih drugih bolesti koje bi mogle da koriste ovu tehnologiju. Što se tiče efikasnosti i efektivnosti vakcina, ova dva termina su različita, ali ja sad ne bih zamarala o razlikama zato što su te razlike bitne za nas koji se malo bavimo time. Ne bih ja sad tu zamarala šta je jedno, šta drugo. Ali ono što bih voljela da naglasim, da često moraju da se razlikuju dva termina, bezbednost i efikasnost. Sve vakcine koje se koriste danas, koje su odobrene, su bezbedne. Znači, bezbedno znači da ne izaziva ništa, da ne pravi nikakve probleme kod osobe koje je primi, da je bezbedna da se da. A efikasno znači da li, kakav imunski odgovor ta vakcina proizvodi. Da li ta vakcina nešto radi ili ne? Da li ona funkcioniše ili ne funkcioniše? Da li nas štiti od neke bolesti ili ne? To je efikasnost. A bezbednost je drugi koncept, to znači da je bezbedno da je bezbedna da se koristi. Reci. Imamo jedno pitanje vezano za prethodni slajd, pa možda možemo da odgovorimo sada ili ćemo kasnije pričati. Pitanje je da li neke od pomenutih vakcina da li su neke od pomenutih vakcina ograničene, to jest ne mogu da se primenjuju kod ljudi koji žive sa HIV-om ili koji imaju loš imunitet? Danas raspravlja se jako o tome. Sad žive vakcine su vakcine koje su se tradicionalno su bile kontraindikovane kod osoba koje žive sa HIV-om. Međutim, takvih vakcina prvo sve je manje, a drugo, danas kako osobe koje žive sa HIV-om imaju sve stabilniji imunski status, odnosno nisu više, mi danas više praktično ne govorimo o AIDS-u, odnosno o sindromu stečene imunodeficijencije, znači ti ljudi nemaju imunodeficijenciju, odnosno nemaju neki težak poremećaj imunskog sistema. Danas u nekim situacijama mogu da pacijenti, odnosno osobe koje žive sa HIV-om, mogu da prime i žive vakcine. To procenjuje lekar, to se procenjuje kakav je rizik da se oboli od neke bolesti koje se preveniraju živim vakcinama, ali sve ostale vakcine osobe koje žive sa HIV-om mogu da prime. Čak i neke žive vakcine, ako se proceni da je rizik od obolevanja velik, onda može da se primeni i živa vakcina. Tako da praktično 90% vakcina koje su danas u upotrebi apsolutno mogu da se primenjuju kod osoba koje žive sa HIV-om i sve vakcine protiv COVID-a mogu da se koriste kod osoba koje žive sa HIV-om. Znači sve ove vakcine koje cirkulišu, Pfizer, AstraZeneca, kineska, ruska i tako dalje, sve te vakcine mogu da se koriste. Odlično, hvala. Ono što sam govorila pre toga o efikasnosti i bezbednosti, nadam se da smo tu sada malo razjasnili ta dva pojma koja su jako važna. Bezbedno znači da nije opasno po život, efikasno znači da je dobro i da deluje i da pruža zaštitni imunski odgovor. I uspeh vakcinacije i vakcina generalno je o tome da smo uspeli jednu bolest da eradikujemo, odnosno da je iskorenimo, a to su velike boginje koje sam pomenula ranije. Za mnoge bolesti imamo apsolutno smanjen broj obolelih i ovo je jedna procena Svetske zdravstvene organizacije da se 3 miliona smrti godišnje sprečava efikasnom vakcinacijom. Znači 3 miliona ljudi
godišnje u svetu manje umire zato što se i dalje vakcinišemo, a da ne pričamo koliko je života spašeno, naravno, u prethodnim godinama kada su zarazne bolesti harale. I ovo da je to tako, ovde je jedan zanimljiv grafikon koji govori da u Americi 1900. godine uzroci smrti, preko 50% uzroka svih smrti, smrtnih slučajeva, su bile zarazne bolesti, a tek nešto posle dalje cerebrovaskularne bolesti, bolesti srca, rak i tako dalje. Većina ljudi je zapravo umirala, ogromna većina ljudi je umirala od zaraznih bolesti. Međutim, danas, 2010. godine, pre 10 godina, smrtnost od zaraznih bolesti je svega 3%. Dobro, to se sada malo promenilo s COVID-om, zato što je mnogo ljudi u međuvremenu. I sad, naravno, kad imamo situaciju sa COVID-om, tu se najbolje vidi šta znači kad imamo zaraznu bolest protiv koje nemamo ni kolektivni imunitet i nismo imali vakcinu. Koliko je ljudi obolevalo, koliko smo bili primorani da koristimo i karantinske mere i da zatvaramo restorane, kafiće, škole i tako dalje. Toliko, eto, to najviše govori o tome šta znači kad imamo jednu zaraznu bolest koja se lako širi i protiv koje nemamo ni efikasnu vakcinu, ni efikasnu terapiju, niti bilo kakav kolektivni imunitet. A šta je kolektivni imunitet? To je jedna vrsta indirektne zaštite od infektivnih bolesti kada je vakcinacijom obuhvaćen veliki broj ljudi. Znači, ukoliko u jednoj prostoriji, na primjer, od 100 ljudi vakcinišemo 95, ni onih 5 ljudi koje je vakcinisano neće oboleti zato što ih ovih 95 ljudi štiti. Na taj način se omogućava da virus, nego bilo koji infektivni agens manje kruži i na taj način su i oni koji su nevakcinisani zaštićeni. Međutim, ukoliko imamo odnos 50-50%, znači 50 ljudi vakcinisano, 50 nevakcinisano, to i dalje omogućava infektivnom agensu da kruži, da mutira, da se ljudi zaražavaju i tako dalje. Ovo važi, ovaj princip kolektivnog imuniteta uglavnom važi za visoko kontagiozne, odnosno za visoko zarazne bolesti. A što znači visoko zarazno? Da se lako prenosi uglavnom. Znači da, na primjer, kao COVID ili kao grip ili kao bilo koja respiratorna bolest koja se vrlo lako prenosi, važi ovaj koncept kolektivnog imuniteta. I ja bih isto izrazila ovde jedan možda malo sociopolitički stav, ako smem, kolektivni imunitet je, dostizanje kolektivnog imuniteta je i stepen izražavanja naše brige o zajednici, jer postoje određeni ljudi koji ne mogu da se vakcinišu, to su ljudi sa teškim poremećima imunskog sistema, teško bolele od raznih nekih bolesti koji, na primjer, ne mogu da se vakcinišu u trenutku zato što bi vakcina kod njih bila ili kontraindikovana ili manje efikasna. Mi na taj način štitimo one koji su najranjiviji među nama. I zbog toga je jako važno, eto, insistirati o kolektivnom imunitetu i o vakcinaciji kao meri brige za zajednicu u kojoj živimo. Ovo je ovaj koncept koji sam ja objašnjavala, ova ilustracija koju sam, ono što sam malo čas pričala o kolektivnom imunitetu, šta znači kada je više ljudi vakcinisano, a šta znači kada je manje ljudi vakcinisano, koliko će se ljudi razboleti, koliko neće. I ovde govori kada niko nije vakcinisan, ako imate 100 ljudi i samo dvoje zaraženih, praktično će se svi zaraziti u jednoj zajednici. Kada imate jednu zajednicu gde je neki broj ljudi vakcinisan, obično su ti ljudi koji su vakcinisani, oni su zaštićeni, ali ne niko okolo njih. I kada imate veliki broj ljudi vakcinisanih, a evo ovi plavi, to su ovi koji su nevakcinisani, praktično niko neće oboleti. I ovo dvoje koji su bolesni, koji prenose bolest, oni praktično neće moći da prenose bolest na druge. Znači, kada je veliki broj ljudi vakcinisan, ono dvoje koji možda, eto, imaju neku bolest, ne prenose dalje zato što taj infektivni agens nema gde da prođe, jer je stvorena jedna barijera protiv koje taj infektivni agens ne može dalje.
i to je ono, eto, zbog toga je bitno, na primjer, da se što više i u što kraćem roku svi vakcinišemo protiv COVID-a ako imamo priliku. Ja ću ovde samo dati mali pregled, reći ću nešto o velikim boginjama koja je jedna iskorenjena bolest. Pre 40 godina, odnosno 41 godinu je proglašena eradikacija, odnosno iskorenjenost ove bolesti od Svetske zdravstvene organizacije. To je bolest koja je imala smrtnost od između 20 i 40%. Danas se više ne vakcinišemo protiv ove bolesti zato što ovaj virus više ne kruži u prirodi, a ono što je u stvari tu još malo pomoglo je što je jedini rezervoar ovog virusa bio čovek. I mi smo uspešnom vakcinacijom uspeli ovaj virus da iskorenimo. I 1977. je bio zabeležen posljednji oboleli. I ako ovde ima nekih, a pretpostavljam da imam koji se možda i sećaju 1972. godine, ja ne, i ovde ni braca ne, ali verovatno postoji neko ko možda zna nešto o varioli veri i epidemiji velikih boginja koja je bila u Jugoslaviji 1972. godine. To je poslednja epidemija velikih boginja u svetu. I doneta Jugoslaviju. U Jugoslaviji pre toga je posljednji slučaj velikih boginja bio zabeležen 1930. godine, ako se ne varam. Možda nije 1930, ali neka godina blizu te. I praktično 40 godina lekari nisu videli velike boginje u Jugoslaviji. I bio je problem što niko nije umeo da prepozna velike boginje, jer nijedan lekar nije nikada se susreo sa tom bolešću i praktično je bilo jako teško prepoznati bolest koju nikada nismo videli. A bolest je došla tako što je jedan hodočasnik sa Kosova, Ibrahim Hoti, doneo infekciju. Hodočasnik išao je u Irak na hodočašće i tamo su još uvek postojali neki mali klasteri velikih boginja. I on je bio parcijalno nepotpuno vakcinisan i on je doneo velike boginje, imao je vrlo blagu kliničku sliku, praktično neprimetnu, ali je on bolest širio dalje i zarazio je Latifa Mumđića, koji je prva žrtva velikih boginja iz te 1972. godine, jednog učitelja iz Tutina, koji se našao igrom slučaja na Kosovu tada, ne znam, išao je, ne znam tačno kojim povodom, išao je na neki razgovor za posao ili je posećivao rodbinu, ne sećam se, i on je oboleo, kada se vratio kući, on je oboleo, imao je visoku temperaturu, bio je lečen kao teška alergijska reakcija na penicilin kada je dobio ospe po koži, i tek kada je umro i kada je njegov rođeni brat oboleo, tek tada se shvatilo posle 15 dana da postoji variola vera u Jugoslaviji. On je direktno zarazio i inficirao 38 ljudi, od tih 38 osmoro je umrlo. Efikasnim merama države i zdravstvenih službi ta epidemija je zaustavljena i zaustavila se na 175 zaraženih samo i na 35 umrlih, i vi već iz ovoga, iz broja zaraženih i broja umrlih, vi vidite koliko je to zapravo smrtonosna bolest. Znači 30%, koliko je to smrtonosna bolest, nešto manje od 30%, ali vidite da je veliki broj ljudi umro od 175 zaraženih. Tako da eto, to je bila, i ovde vam isto važan taj moment koliko je kada postoji neka zarazna bolest koja je visoko zarazna, koja se lako prenosi, koliko je važno reagovati odmah efikasnim merama. I šta je u stvari tad urađeno u Jugoslaviji? Tada je vakcinisano praktično celo stanovništvo za vrlo kratko vreme i mnogi se sećaju iz tog vremena kako se sprovodila vakcinacija i kako su svi stajali u tim redovima da prime vakcinu protiv velikih boginja kako bi se stanovništvo zaštitilo od izuzetno smrtonosnog virusa koji se lako prenosi, i ta epidemija se zaustavila samo na 175 zaraženih. Druga bolest koja je na putu iskorenjivanja je dečija paraliza, odnosno ono što se zove poliomijelitis. Planirana je eradikacija za 2000. godinu, međutim,
Postojali su i dalje, beležili su se i dalje slučaje obolelih u Nigeriji i u Pakistanu i Boko Haram, koja je teroristička organizacija koja ovaj, vršlja po Nigeriji, je ta organizacija uvela crv sumnje da vakcine izaziva sterilizaciju, infertilitet i tako. I sad vi možete da vidite, pošto su to slične priče koje kruže i za COVID vakcine, koliko te teorije, kako se te teorije zavere i te jedne vrlo pogrešne lažne informacije kako se sa jedne vakcine prenose na drugu vakcinu i kako sad to je jedan isti zajednički pattern tih teorija zavere koje se samo prenose na neke nove vakcine koje se pojavljuju a sve sa ciljem da se dovede u pitanje najveće dostignuće medicine koje imamo. I naravno, dečja paraliza, nažalost, dalje se beleže slučajevi u svetu, ali ono što možemo da kažemo za Srbiju, da od 1996. godine ima status zemlje bez poliomijelitisa. Tako da mnoge zemlje imaju ovaj status, međutim, pošto imamo neke pojedinačne, sporadične slučajevi i dalje u svetu, ova bolest još nije proglašena iskorenjenom, ali smo vrlo blizu tog cilja. I ovaj kalendar obavezne imunizacije u Srbiji. Ovo su vakcine koje se danas primaju u dečijem uzrastu. Evo, vakcina protiv hepatitisa B se prima na rođenju i posle slede još dve revakcinacije ili tri, sad zavisi od toga kakav je imunski odgovor i ovde imate i hemofilus influence, odnosno jednog izazivača ili teških pneumonija ili meningitisa protiv koga danas imamo vakcinu i one se daju u dečijem uzrastu. Mi, na primjer, nismo vakcinisani protiv ove bolesti, nego je moguće da se vakcinišemo naknadno. Ono što sam malo načela tu temu antivakcinalnih pokreta i koji su njihovi argumenti, antivakcinalni pokreti su stari koliko i vakcinacija, međutim nisu uvek bili toliko jaki, možda su danas i jači nego ikada. Njihova argumentacija se često zasniva na teorijama zavere, a ne na naučnim činjenicama. I često se govori o tome da je vakcina, da je zarada farmakomafije ta da su vakcine zapravo zarada farmakomafije, a zapravo stvar je vrlo obrnuta. Znači, farmakomafija vrlo malo, odnosno farmaceutska industrija skoro uopšte ne zarađuje na vakcinama, jako malo zarađuje na vakcinama, zapravo mnogo se više zarađuje kada se oboli od tih bolesti protiv kojih se vakcinišemo, znači kada su te bolesti prisutne, tada farmaceutska industrija mnogo više zarađuje od svih tih lekova koje se koriste u lečenju bolesti protiv kojih se vakcinišemo. Ja ću sad samo dati primjer u COVID-u. Vakcina protiv COVID-a, jedna doza vakcine košta 20 evra. Danas imamo jedno monoklonsko antitelo koje možemo da koristimo u lečenju COVID-a koje košta 2500 evra. Jedna doza za jednog pacijenta. A imamo vakcinu koja košta 20, jedna doza košta 20 evra. Znači, eto, tu već možete da vidite gde bi više mogla da zaradi farmaceutska industrija, ako već moramo da govorimo o zaradi farmaceutske industrije kao nužno lošem faktoru. I naravno, postoji ovde jedna vrlo pogrešna interpretacija da je bolje prirodno preležati infekciju, pa nije. Vi samo pomislite na moment kada imate jednu najobičniju prehladu i kada imate temperaturu 37 sa 5, 37, 38 i kada imate kijavicu 2-3 dana, vi se tada vrlo loše osjećate i govorite da se raspadate, da vam je jako loše, da vam nije ni do čega, a sve ove bolesti protiv kojih se vakcinišemo su mnogo teže od toga. I zašto bi neko izabrao da se razboli, a ne da spreči obolevanje od određene bolesti? Znači, to je isto jedno vrlo zanimljivo i možda i sociološko i psihološko pitanje, zašto bi neko odabrao bolest, a ne vakcinu kao meru prevencije. Ja razumem da postoje i strahovi, ja razumem da je dosta ljudi sluđeno različitim informacijama koje sreće na internetu, ali ono što moramo stalno da naglašavamo, eto,
da treba tražiti kredibilne izvore informacija i pitati neke ljude od poverenja i od autoriteta kada je reč o vakcinama, a znači ne informisati se na nekim, ne znam, obskurnim mestima koje informacije nisu proverene i nisu naučno utemeljene. I naravno ovo je jedna čuvena ta priča antivakcinalnog pokreta da MMR vakcina, odnosno vakcina protiv malih boginja, zauški i rubele izaziva autizam. Ta veza nikad nije dokazana, objavljeno je niz studija koje su pokazale da ta veza ne postoji. I da MMR vakcina ne izaziva autizam, međutim, ta laž je ponovljena toliko puta da je kod nekih ljudi to postala istina, a onaj koji je načeo celu tu priču je Andrew Wakefield, odnosno engleski lekar, hirurg, koji je 1998. godine objavio rad u Lancetu kada je on napravio tu hipotezu o povezanosti MMR vakcini i autizma. Kasnije je dokazano da je njegov rad falsifikat, trajno mu je oduzeta licenca i on je bio u sukobu interesa jer ta njegova studija koju on objavio u Lancetu imala niz metodoloških problema, bila je jako loše koncipirana sa metodološkog i naučnog aspekta i Lancet je kasnije povukao njegov rad tako da taj rad može da se nađe na internetu, ali taj rad se više ne smatra naučnom publikacijom, a ono što je tipično za njega je da sada je vrlo aktivan u tom antivakserskom lobiju i da zapravo puno para zarađuje time što promoviše antivakcinalne ideje i snima razne neke filmove i umrežio je neke ljude širom sveta koji šire te ideje i vrlo, vrlo dobar novac zarađuje od toga, tako da je napravio biznis od toga što mu je oduzeta licencija, od toga što se zloupotrebio svoju poziciju lekara i istraživača i napisao rad koji zapravo nije imao nikakvo naučno i činjenično utemeljenje. I ono naravno što je delovanje tog antivakcinalnog pokreta, šta je zapravo izazvalo, izazvalo je opšti pad vakcinacije, na primjer i u Srbiji. Nama je obuhvat vakcinacijom MMR-om pao na 84% u 2016. godini, sada je nešto porastao. Nismo dostigli za mnoge vakcine vrednost od 95% vakcinisanih i imali smo epidemiju morbila, odnosno malih boginja u 2017. i 2018. godini, koju sam već pomenula, gde je 5000 ljudi obolelo i 15 preminulo. Znači, bolest od koje danas više niko ne mora da umre. To nije bilo samo situacija u Srbiji, bilo je i u Rumuniji, čak i jako teža situacija, Ukrajina je takođe pretrpela veliki broj obolelih i preminulih od morbila u 21. veku u poslednjih 5 godina, tako da eto, to je nažalost bilo delovanje antivakcinalnog pokreta koje je dovelo do ponovnog obolevanja od malih boginja i do smrtnih slučajeva, a imamo bolest koja je apsolutno preventibilna vakcinom. I naravno imate medije, naravno veliki broj medija učestvuje vrlo bombastičnim i senzacionalističkim naslovima o štetnosti vakcina. Danas pojedini mediji takođe koriste bombastične naslove da promovišu vakcine i to im je sada jedna igra u eri interneta i velikog broja informacija koje kruže. Mediji su često medijum za širenje i lažnih vesti, ali i nekih pozitivnih sadržaja, ali su često posebno tabloidno novinarstvo je često zloupotrebljeno u širenju lažnih vesti. Ovde imamo naravno neke još loše interpretacije, odnosno zablude o vakcinama da sadrže živu. Postoje, živa se koristi kao konzervans,
za vakcine, ali u vrlo malim količinama i to jedinjenje žive koje postoji u vakcini je u vrlo malim, prvo nije toksično za ljude i ono što bih ja samo naglasila da se jednom konzervom tune unese više žive nego vakcinacijom, a mi se vakcinišemo na primjer jednom ili jednom dozom ili sa dve doze neke vakcine, a verovatno pojedemo mnogo više tune u životu nego što primimo vakcina, na primjer tune ili bilo šta što je konzervirano, tako da bih ja sa tog stanovišta bila prilično mirna i nikada naravno nije dokazana nikakva veza između jedinjenja žive i neke toksičnosti po ljude kada je reč o vakcinama, tako da tu sa te strane ne treba da postoji nikakva zabrinutost. Ono što je naravno veliko sociološko pitanje je da se uskraćuje sloboda izbora, da svako od nas ima prava da bira šta želi, pa kao ko hoće da se vakciniše, nek se vakciniše, ko neće, kao u redu je, kao mogu da neću, pa ovde je sad u stvari pitanje da sloboda jednog čoveka prestaje onog momenta kada počinje da ugrožava slobodu drugog čoveka. I sad ako neko svojim izborom da se ne vakciniše ugrožava nekog drugog, to njegovo pravo prestaje, jer postoji i zajednica i interes zajednice je da zaštiti sebe od potencijalne zaraze. I naravno konvencije i ustav garantuje pravo na zdravlje svih ljudi. Taj neko ko odbija da se vakciniše ugrožava zdravlje nekog drugog i uvek treba pričati sa tog aspekta kada se govori o slobodi izbora i ono što uvek treba naravno imati u vidu da sloboda izbora za bilo šta podrazumeva mnogo veću odgovornost, a to znači da vi morate da imate dovoljno informacije da biste doneli odluku da nešto uradite ili ne uradite za bilo koju stvar u životu, a kada se govori o vakcinama, znači da treba da imate mnogo, mnogo informacija da znate puno o vakcinama, pa da vi sad onda kažete ja neću da se vakcinišem, a eto sad, na primjer, ako ima među auditorijumom ljudi koji izričito odbijaju da se vakcinišu, moje pitanje je da li ste sigurni da posjedujete dovoljno informacija i znanja o vakcinama da donesete takvu odluku. I naravno, uvek što je drugo pitanje, da li ste imali prostora da ta pitanja i svoje nedoumice o vakcinama negde postavite nekom stručnom licu, to jeste jedan veliki problem, da možda nema dovoljno stručnih lica i lekara koji komuniciraju sve informacije vezane za vakcine sa građanima, sa pacijentima, i to jeste svakako jedno važno pitanje, ali to je sada jedna interakcija i jedan začarani krug o kome možemo možda da diskutujemo kasnije. Što se tiče osoba, ja sam se malo odaljila od teme, u stvari ja sam sve vreme u temi, ali sam htjela zapravo da govorim o jednom opštem aspektu vakcine i vakcinacije u današnjem trenutku, a naravno što se tiče osoba koje žive sa HIV-om, vakcinacija protiv svih bolesti koje se nalaze u pravilniku obavezni preporučene imunizacije stanovništva protiv zaraznih bolesti. Tako da evo ovde sada govorimo o vakcinama koje se nisu nalazile u kalendaru obavezne vakcinacije, sada jesu, ali odrasli nisu možda vakcinisani protiv tih bolesti jer tada nije se sprovodila imunizacija, i jedan od tih primjera je vakcina protiv hepatitisa B, koja je preporučena kod odraslih, kod različitih, ovde imate spisak koje su sve to bolesti, ja sam ovde podvukla osobe koje žive sa HIV-om su posebno naravno naglašene u ovom pravilniku da je ta vakcina preporučena. Isto je za imunizaciju protiv gripa, odnosno vakcinacija protiv gripa koja se obično sprovodi u oktobru, novembru svake godine. Preporučuje se osobama sa imunosupresijom, ovde piše uključujući lica sa HIV-AIDS-om, tako da i ta vakcina je jedna koja je preporučena osobama koje žive sa HIV-om. Ja bih ovde naglasila da imunizacija protiv gripa ne samo da sprečava obolevanje od gripa, pokazano je i da
sprečava kardiovaskularne komplikacije koje su češće kod osoba koje žive sa HIV-om nego kod opšte populacije i mi zapravo vakcinu protiv gripa često dajemo kao prevenciju i kardiovaskularnih događaja, jer mnogi ljudi koji su imali, na primer, grip, ne samo osobe koje žive sa HIV-om, nego i u opštoj populaciji, često kod starijih osoba koje su preležale grip, kasnije može, ne znam, da se razvije infarkt ili neki drugi težak kardiovaskularni događaj, da je svakako i sigurno grip bio okidač. Tako da, apsolutna preporuka imunizacija protiv gripa, posebno ukoliko se radi o starijim osobama koje već imaju neke druge hronične bolesti, posebno kod takvih osoba se savjetuje imunizacija protiv gripa. Isto se savjetuje i protiv pneumokoka, odnosno protiv bakterije koje se zove streptokokus pneumonije. Preporučuje, to je infektivni agens, odnosno bakterija koja izaziva pneumoniju, odnosno upalu pluća, a može da izazove i meningitis i znači upale moždanica i mozga, i to je vakcina koja se prima u dve doze i ostavlja trajni imunitet i ona je preporučena osobama koje žive sa HIV-om, pored naravno i osobama koje boluju od ovih drugih bolesti. Isto je preporučena i vakcina protiv varičele. Evo, na primjer, ovo je živa vakcina koja je preporučena osobama koje žive sa HIV-om naravno treba da se zadovolje neki uslovi, na primjer da je procenat CD4 limfocita iznad 15% i tako dalje, ali to naravno uvek u konsultaciji sa lekarom uvek može da vidite koji bi bio pravi trenutak da primite tu vakcinu, i svakako to je vakcina koja se preporučuje često osobama koje imaju preko 65 godina. Oni koji su preležali varičelu, a veliki je broj takvih ljudi, ne moraju da se vakcinišu sada, mogu da sačekaju do 65. godine, pa tada da je prime. A to sada, da li ste preležali varičelu ili ne, možete, možda neko se možda i seća, ako se ne seća, uvek može da uradi serološki test da bi se to utvrdilo. I druge preporučene vakcine su protiv hepatitisa A, humanog papilona virusa, drugih nekih bakterija koje mogu da izazovu teška oboljenja kod svih ljudi, a posebno kod osobama koje žive sa HIV-om. I što se tiče vakcine protiv COVID-a, već sam rekla, apsolutno da, znači sve vakcine protiv COVID-a koje se trenutno koriste u Srbiji se preporučuju. Svaka vakcina koja je odobrena od strane Agencije za lekove u Srbiji se preporučuje, i po mogućnosti ja savjetujem preporučujem više mRNK vakcinu, odnosno Pfizerovu ili Moderninu vakcinu, zato što su to vakcine koje su pokazale najveću efikasnost u studijama. I ko praktično svi, posebno osobe koje imaju manje od 200 CD4 limfocita, ali preporučuje se za sve pacijente. Ja se izvinjavam što sam ja malo odužila ovo predavanje, ovu priču oko meni vakcina. Jovana lepo rekla, ja mogu da o vakcinama pričam dan i noć. Ali znam da sam malo odužila, ali nadam se da sada to nije bilo previše. Ti si mogu uvijek da me prekineš ako sam pretjerala. Ne, pa ovo je vrlo, vrlo zanimljivo. Meni bar bilo. I sada ću samo da pozovem ljude koji su želi da se priključe. Sa nama je Aleksandra iz Podgorice, iz Instituta za javno zdravlje. Pozdrav! Ćao ljudi, kako ste? Jel me čujete? Da, čujemo te odlično. Kako ti se svidelo današnje predavanje? I hvala ti što si pozvala naše korisnike sve iz Podgorice, to jest iz Crne Gore, da prate ovo predavanje. I već su nam stigla neka pitanja, tako da hvala puno. Super, baš mi je drago, zato što smo mi ovamo onako skroz sluđeni, isto kao i vi uopšte, razmišljamo mnogo o tome koju vakcinu primiti, kako, šta. Još uvijek u mjerama koje je predložen Institut za javno zdravlje, HIV pozitivne osobe nisu nekako prepoznate kao neka prioritetna grupa. Pa onda mi zajedno sa udruženjem pacijenata koji žive sa HIV-om i virusnim hepatitisima pokušavamo nekako da napravimo neke akcije,
Uglavnom radimo sa infektivnom klinikom i sa institutom za javno zdravlje, odnosno savjetovalište za HIV koje ja vodim, da obavimo tu vakcinaciju svih osoba koje imaju HIV kod nas, to bude baš na institutu za javno zdravlje. E sad, vrlo često pacijenti postavljaju pitanje, a hoću li da primim kinesku ili rusku, kad će Pfizerova, šta je sa AstraZenecom, pogotovo kad je bila ona neka priča o tome da izaziva, da je došlo do nekakvih pojava, nekih nusefekata. Onda sad ja to moram da čitam sama, da tražim istraživanje, ne bi li na pravi način objasnila ljudima. Naši infektolozi su jako uključeni u priču o COVID-u, tako da vrlo malo možemo na njih da se oslonimo što se toga tiče, osim nekih ličnih kontakata, tako da mi je jako značilo ovo predavanje. Tim prije što im i neke moje dileme razriješilo i drago mi je da su ljudi iz Crne Gore koje sam obavijestila bili uključeni i vjerovatno još i neki drugi da su postavljali pitanje. Super. Evo ja da podelim iskustvo iz Srbije. Dakle, mi smo imali pacijente koji su na vakcinaciji rekli da imaju HIV i onda su im tražili dodatno izveštaje lekara specijaliste, ali budući da to nije vakcina, živa vakcina i da može da je primi svako i da su u recimo Velikoj Britaniji osobe koje imaju mali broj CD4 ćelija upravo prioritizovane i da, da ulaze u tu grupu iznad 65 plus godina, dakle među prvima da su primili vakcinu, negde to iskustvo nam je poslužilo da kažemo i da posavetujemo ljude da se svi vakcinišu bez obzira na broj CD4 ćelija. Isto tako je bila priča u Srbiji oko ruske vakcine da nju ne sme da prime, da prime osobe sa HIV-om. Međutim, onda smo videli da u Rusiji upravo infektolozi, ja sam kontaktirao udruženja i saznali smo da apsolutno i ruska vakcina oni tamo daju pacijentima i da nisu imali nikakvih problema. Samo da jednostavno nisu istraživanja obavljena, nisu uključeni osobe koje žive sa HIV-om. Još jedno moje pitanje, pošto imate iskustva. Da li su ljudi bili stigmatisani kad bi došli u domove zdravlja ili na ta mjesta za vakcinaciju kad bi rekli da imaju HIV i da koriste antiretrovirusnu terapiju? Pošto mi negdje uvijek preporučujemo pacijentima da to kažu, da je to vrlo važno i kad idu za neke druge analize, a znaš i sam kako to ide kad ljudi dođu u zdravstvenu ustanovu. Ja mogu da kažem kako je kod nas, a Jovana neka kaže kako je u Italiji, ali kod nas apsolutno savjetujemo da ne kažu ništa. Ne bi doživjeli neprijatnosti, jednostavno najveća neprijatnost je to da vas neko odbije, jer ne zna prosto ništa o tome i strah je da učini nešto bez mišljenja specijalista. Nisu prosto upućeni, uključit će se i slobodan da kaže koja je njegova bila, njegovo iskustvo kada je bio na vakcinaciji. Jovana, kako je to u Italiji? Vakcinacija protiv COVID-a, pa u stvari mi smo napravili, bar ovde u Modeni, smo napravili spisak svih pacijenata koji se prate kod nas i onda smo mi to prosledili institutu za javno zdravlje ovde lokalno i rekli smo ovi pacijenti su apsolutni prioritet, njih kontaktirajte. I sad smo mi napravili svako ko je imao bar jednom u životu manje od 200 CD4 limfocita, svako ko je imao AIDS definišuće događaje i tako dalje, da su oni apsolutni prioritet i većina naših pacijenata je bila kontaktirana i nikom nikako pitanje nije postavio, jer smo mi rekli to su pacijenti koji moraju da prime i svaki drugi pacijent koji sa HIV-om dođe, nemate nikakav razlog da ga ne vakcinišete. Mislim, mi smo vakcinisali ljude. Imamo jednu pacijentkinju koja je u jako teškom stanju, ona ima transplantiranu jetru, imala je i velike probleme sa nekim prelomima, putne kosti i tako dalje. U izuzetno teškom opštem stanju, mi smo bez problema smo je vakcinisali, zato što znamo da onog trenutka kad dobije COVID, onda je to onako još dodatni udarac za njeno već teško stanje. Tako da mi smo se trudili da tu ne stvaramo nikakvu stigmu prema vakcinaciji. A što se tiče da li pacijent kaže da ima HIV ili nema, to već prepuštamo pacijentu kako, da li se pacijent osjeća slobodnim, u zavisnosti gde se sprovodi ta vakcinacija, da li je, na primjer, ako je sprovodi na radnom mestu, a onda na radnom mestu ne govori da ima HIV, onda uglavnom ne govori. Ako je sprovodi, ne znam, sa svojim lekarom, onda većina lekara, mislim, zna, ima tu informaciju da je neko
Bobane, jel možeš da nam kažeš samo kako si ti, kako je jedan tvoj korisnik prošao sa vakcinacijom? Dobro večer svima, pozdrav za sve. Prvo da se nadovežem na tu priču od Aleksandre. Pošto i mene dosta kontaktiraju korisnici, pitanje je reći ili ne reći. Ljudi koji su rekli, to jest pacijenti koji su rekli i nisu imali neki problema, ali su tražili da njim donesu na uvid od infektologa napismeno da vakcina može da se primi. Znači, to je cimanje tih ljudi. Nisu se edukovali da znaju, nego poslaće 200 pacijenata ako treba da dobiju napismeno od infektologa. Umjesto samo jedna osoba da je kontaktirala infektivnu kliniku i da je pitala i da je rešila taj problem. Drugo, kad sam ja išao da se vakcinišem, znate već kako ide, uđe se kod doktora, popričate sa doktorom, da li imate neke bolesti, da li bolujete do ovoga, onoga, i dotakli smo se teme gde radim. I kad je žena čula da radim u Potentu i da radim sa HIV pozitivnim ljudima, pritom žena je doktorica, ima titulu, ono DRMR i ko zna šta još, svaka njoj čast, ali izjavila je ovako, da je prošle godine išla na teren da vakciniše ljude protiv gripa. I ovim rečima je rekla, provalila sam jednu osobu da ima HIV. Ja je na to pitam kako ste provalili doktorice. Ona meni rekla, njemu pluća krče. Ja nisam mogao da se suzdržim i tada sam je rekao, svaka vama čast na titule, ali nemojte, molim vas da vas čuje neko, smejeće vam se. E sad, sa druge strane, doktorica je mnogo fina bila i raspitivala se. Ja sam se zadržao tamo negde oko 45 minuta, ljudi su dolazili, odlazili. Zanimalo je, nju je interesovalo i koliko ima HIV pozitivni, kako to deluje i kako ne deluje, kako ulaze u sistem i terapije i sve. I na kraju se stvarno zahvalila. Što se tiče toga, moje lično mišljenje je da ne treba ljudi da pričaju o svom statusu zato što ne utječe ništa vakcina. Da. Hvala Bobane. Nemanja se da se uključuje, kaže poslednji, opet ja poslednji. Nemanja, imaš li neko pitanje, pošto moramo sad već da budemo ekspeditivni? Da... Ajde, nećemo dužiti, samo da vidim da li mi je sve uključeno kako treba. Prošli put mi je kamera nešto nije dobro radila. Dobroveče svima, jako mi je drago da vas gledam, da vas vidim. Zdravo, Aleksandra. Ja imam inače nekoliko pitanja. Dakle, desila se jedna situacija sa mojim prijateljem koji ima dijabetes i njega su odbili dva puta za vakcinaciju zbog toga i prosto ne žele da mu daju pošto ima dijabetes. I sad se postavlja pitanje šta on treba da uradi, da li on uopšte sme da primi vakcinu za COVID ili ne sme da primi, ili da li da laže, jednostavno da kaže da nema ništa, da je sve u redu. Jovana, imamo da se tamo da nadovežem, da bi smo odgovorili na oba pitanja. Kaže, da li Pfizerova vakcina utiče na destabilizaciju glukoze i lipida, da li utiče na bilo koju, to se ja sad dodajem, da li utiče na bilo koju hroničnu bolest? Ne, apsolutno ne. Znači, evo tu prvo tebi odgovaram na pitanje, ne utiče na destabilizaciju lipida. Ono što, eto, danas smo imali post-covid ambulantu i mi uglavnom viđemo pacijente koji nisu imali, na primjer, probleme sa holesterolom i tako dalje, 2-3 meseca posle covida dolaze sa nekim dislipidemijama koje ranije nisu imali, znači sa poremećima sa povećanim holesterolom i tako dalje. Pre će biti da COVID, da sama bolest može da izazove neke imunometaboličke poremećaje kasnije ili čak autoimunske reakcije, nego što će to uraditi vakcina. Tako da to svakako ne. A što se tiče dijabetesa, pa tu bi, budući da je dijabetes praktično jedna imunometabolička endokrina bolest, Isto važi za to. Mi smo pre videli da pacijenti koji su imali dijabetes pre COVID-a, oboleli od COVID-a, da se posle toga njihov dijabetes, mi to kažemo, deklanširao, dekompenzovao i da su imali veći problem da kontrolišu tu svoju hroničnu bolest onda kad su oboleli od COVID-a. I ono što je apsolutna preporuka je da se pacijenti sa gojaznošću, s dijabetesom i tako dalje vakcinišu, jer sprečavamo oni su u većem riziku da razviju tešku formu bolesti.
Pitanje da li lagati ili ne lagati, ja sam lično uvek protiv toga da se laže lekar, zato što lekar treba da ima kompletnu informaciju o nečijem zdravstvenom stanju i mislim da na neki način treba raditi na tom nekom osvešćivanju i pružanju dovoljno informacija ljudi koji sprovode vakcinaciju i koji donose odluku na šalteru da li neko treba ili ne treba da primi vakcinu, jer mislim da tu je veliki prostor za rad. Ja ne bih preporučila laganje iz čistog mog etičkog ono moralnog ubeđenja da to ne treba da se radi. E sada posebno za dijabetesa što se tiče HIV statusa, to je, mislim, ono, to je individualna stvar svake osobe koja živi sa HIV-om, i posebno zbog stigme koju već svi dobro znamo da postoji, ali nekako, mislim, ja bih izbegavala uvek laganje zdravstvenog radnika, zato što prosto, eto, mislim da nije etički. Ali... Pa nije etički, apsolutno, da se laže, da se ne kaže, ali kada se neko prijavljuje dva puta, dobije svoje termine, oba puta kaže i ne dobije na kraju vakcinu, taj neko je sada već u problemu, već razmišlja šta treba da uradi dalje. E sad opet kada smo kod vakcine, imaš dva pitanja za vakcinu. Može da traži se vakciniše na sobstvenu odgovornost, kaže vakcinišite me, ja. Da, i toga nema kod nas, to je malo drugačije u Italiji. To je malo drugačije u Italiji, u Srbiji, u Crnoj Gori je to. Ovdje to niko ne postavlja pitanje, znači, ja mislim da tu treba da postoji jedan vrlo jasan, da tu mora da stoji institut, Nacionalni institut za javno zdravlje, koji će tačno da citira ti su apsolutni prioritet, i onda kad neko dođe s dijabetesom... Mi smo pisali institutu za javno zdravlje, nikad nismo dobili odgovor. Da, Nemanja, može još neko pitanje? Imam dva, brzo ću da pitam. Dakle, da li se vakcina protiv hepatitisa B ponavlja tokom života ili traje sve vreme? Znači, vakcina protiv hepatitisa B se najčešće prima u režimu 0,26, odnosno primi se danas, pa za dva meseca, pa za šest meseci u odnosu na prvu dozu. I može da se primi još neki put tokom života ukoliko se utvrdi da taj broj antitela, odnosno ta količina antitela nije optimalna. Znači može posle 10 godina, na primjer, od vakcine protiv hepatitisa B da se razmisli o jednoj booster dozi, odnosno o jednoj dozi vakcine posle 10 godina. Eto, to je otprilike, ali to je vakcina koja se daje u više doza, znači jedna doza nije dovoljna. To znamo mi da se to daje da iz tri doze i vjerovatno je i i mama koji je postavio pitanje bio svestan toga, ali baš zbog toga da li ima dovoljno antitela, to je negdje kao, eto, to bi znači vjerovatno bilo. Da uradi HBS antitela, znači samo da vidite... Negdje posle 10 godina, tako je. Da, znači, ajmo sada antivakseri, odnosno ono što je kao bilo, kao kada zrovo. Dakle, pričamo o čipovima. Koliko je realno da postoje čipovi u nekim vakcinama i koliko uopšte, koliko zapravo tu postoji laži? Pa evo ja sam moje pitanje za sve, kako vi svi zamišljate jedan čip? Ako svi znamo da se vakcina daje kao jedan rastvor koji je providne boje, mislim, u špricu, kako neko zamišlja da se čip nalazi u tome? Nevidljivi čip. Kako je nevidljivi i tako dalje, meni je to uvek prvo pitanje. I kako neko zamišlja da tog momenta kad se taj čip da vakcinom, koliko, mislim, kako neko zamišlja da to prođe sve različite barijere, gde se zaustavlja, gde se nakači, eto, ja bih volio da čujem celu tu priču kako bi taj čip, mogao da dospe na neko mesto gde bi mogao da, ne znam, radi neke informacije, da pruže neke informacije o nekome. Mislim, prosto ta priča o čipovanju, mislim, mi smo sad počeli, ja sam krenula sa svojim prijateljima da česte, ono, kad se neko vakciniše, mi smo sad počeli to da koristimo onako sarkastično, čestitam čipovanje, zato što je to prosto više, pošto je to toliko postala ta teorija zavere, nama postala jako interesantna, to sa tim čipom, ali zaista to prosto nikakvog utemeljenja u nauci nema. I zašto... Apsolutno, toga smo svesni svi, nego je to lepo je kada to kaže neko ko se ipak bavi. Imam pitanje,
pitanje, dakle Nikola postavlja, osoba na stabilnoj terapiji kao mali imao anafilaktički šok na atropin kapi za oči sa 4 godine, da li da primi vakcinu za COVID? I onda je pitanje i za njegovu suprugu koja je buduća majka, da li treba da primila kinesku vakcinu pre 2 meseca, sada planiraju trudnoću. On takođe kao osoba sa HIV-om želi da primi vakcinu, da li da sačeka prvo da začeće, pa onda, ili da može da primi, dakle, odmah. Što se tiče odgovora na prvo pitanje, znači alergija na bilo šta nije kontraindikacija, osim na komponente vakcine, ali alergije na komponente vakcine su izuzetno retke. Znači, to neko ako je alergičan na komponente vakcine, to ono, neko zna to da kaže da je alergičan na, na neku od komponenti vakcine, to su izuzetno retke alergije i to je jedina kontraindikacija protiv, na primjer, mRNK vakcine. Znači, ne postoje druge kontraindikacije, to je jedina. Alergija na bilo što drugo, anafilaktička reakcija, nije kontraindikacija, pa to bi značilo mi možemo da imamo anafilaktičku reakciju na jagode, na kikiriki. I sad bi to značilo da ne smemo, da zato što smo imali alergijsku ili anafilaktičku reakciju na neki lek, ne smemo nikada da jedemo jagode više ili kikiriki ili bilo šta što se smatra možda nekim ovaj jačim alergenom, ona čestim alergenom. Tako da, apsolutno anafilaktička reakcija na bilo koji lek nije kontraindikacija za vakcinu i preporučuje se apsolutno vakcinacija. Jedino što ta osoba zbog tog podatka treba samo duže da ostane u observaciji, umjesto 15 minuta treba da ostane pola sata. To je preporuka i CDC-a i, ovaj, i evropskih ovaj, ovih udruženja da samo malo duže ostane u observaciji posle vakcine, ali ovaj, apsolutno da se vakciniše. Što se tiče začeća i te čuvene priče o infertilitetu, to je prosto neverovatno kako se to raširilo kao informacija, a to je samo zato što se loše čita uputstvo za vakcinu. Uputstvo za vakcinu piše da vakcina nije testirana u tim prvim fazama, nije testirana na trudnicama, kasnije su izašle studije i na trudnicama gde govore da je apsolutno i bezbedna i efikasna i tako dalje. I kod žena koje su, kad su primile vakcinu, nisu bile trudne, pa su u daljem periodu zatrudnele, nisu imali nikakav problem, znači vakcina apsolutno nema ništa u sebi što bi moglo da se poveže sa nekim infertilitetom, sterilitetom ili bilo čim iz tog dijapazona, tako da apsolutno ne treba čekati začeće, ne treba čekati začeće ili ne znam, posle vakcine ne planirati trudnoću 2 meseca i tako, to su sve priče. Ja znam da se to čak širi od strane nekih lekara, ali nema nikakvog naučnog utemeljenja. Tako da, i kao što sam rekla i tokom predavanja, sve što je u vakcini se razgradi jako brzo i apsolutno ne postoji nešto u vakcini što bi moglo da utiče na začeće. Doktorka, imam ja još jedno pitanje. Recite mi ovako, što se tiče revakcinacije. Ako je neko sprečen, nema ih mnogo, 2-3 korisnika, prosto su bili sprečeni da se 21. dana pojave na revakcinaciji. Znači, da li utiče to nešto ako odu nedelju dana kasnije, na primjer? Pa uvek je preporuka da se pojave onda kad mogu, ali da se pojave 21. dana. Međutim, ako su bili sprečeni zbog ovoga ili onoga, mogu da se pojave kasnije. Ono što je taj 21 dan kod ove Sputnikove vakcine, kod kineske, kod Pfizerove vakcine i kod Modernine, na primjer, 28 dana, taj prozor je napravljen zato što je to pronađeno kao optimum, kao najbolji, kao optimalno vreme kada treba dozirati, kada treba davati ovaj vakcine, kada ih treba primjenjivati. Ali ako se neko pojavi nedelju dana kasnije ili ne znam šta, nije problem, tako da ono što se toga tiče, apsolutno nije sad neki, nije kontraindikovano, nije da ne treba neko da primi vakcinu, nego je taj 21 dan za sada izabran kao optimum. Hvala. Dobro, imamo samo još jedno pitanje. Dakle, kaže da po saznanju s HIV statusa, da li treba da se vakcinišemo na još nešto, tipa tuberkuloza, pneumokok i jedno pitanje je bilo, ako sam već imao pneumokok, da li treba da se ipak vakciniš?
Dakle, pitanje je samo koliko neko sazna za svoj HIV status, ode kod lekara, da li treba da traži još neku vakcinaciju samim tim, zato što je postao HIV pozitivan i sazna status, da treba da se savjetuje da primi neke dodatne vakcine ili da ponovi neku već vakcinu. Da, pa može se napravi program ono kada će šta primiti, znači nije sad ono kao moramo odmah da se vakcinišemo, ali da, apsolutno je preporuka protiv ovih bolesti koje sam nabrojala da se vakciniše i ovaj, u principu vakcine se, većina vakcina se daje bez obzira na broj CD4 limfocita. Mislim, sada kako se što već mnogo ranije otkriva HIV nego pre, znači ne otkriva se u uznapredovaloj fazi i tako dalje, ovaj, apsolutno nije problem dati odmah te, sve te vakcine koje se preporučuju, ali naravno uvek se ostavlja lekaru kao individualna procena da kaže ok, sada se vakciniš i sada ne, ili ono sačekaj. Što se tiče tuberkuloze, ta vakcina se daje na rođenju, tako da smo mi svi primili tu vakcinu na rođenju, onaj ožiljak svi koji imamo na, na našim nadlakticama je od te čuvene BCG vakcine i ta vakcina se ne primenjuje u odrasloj populaciji nikod koga, znači ne postoji populacija gde se ta vakcina primenjuje i ta vakcina se, na primjer, ne daje u mnogim zapadnim zemljama, uopšte ne postoji u kalendaru imunizacije zato što ta vakcina ne sprečava tuberkulozu, nego ona sprečava samo teške miliarne oblike tuberkuloze koji se danas mnogo ređe viđu. Tako da protiv tuberkuloze svakako ne treba da se vakciniše, već je vakcinisan i ta vakcina generalno nema primenu u odrasloj populaciji više nigde. A ove ostale, da, što se tiče pneumokoka, da, treba da primi vakcinu zato što pneumokok ima mnogo varijanti, ima mnogo tih serotipova i sad je pitanje koji je serotip pneumokoka neko imao, pa čak i da je imao taj serotip koji je u vakcini, nije nikakav problem da primi opet tu vakcinu, znači nije apsolutno nikakva kontraindikacija. Hvala puno. I stižu još neka pitanja, ali više ne možemo da stignemo da odgovorimo. Aleksandra, kako ide kod vas što se tiče vakcinacije na hepatitis B i osoba koja žive sa HIV-om i da li realno pozivate ljude sa HIV-om da se vakcinišu? Postoji li neki program vakcinacije ili je to na pacijentu sam da se javi i da zna šta treba da traži? Ma ovako, ne postoji neki program za vakcinaciju HIV pozitivnih na hepatitis B, ali mi svakom našem, pošto ja radim savjetovalištu i sa svim ljudima onako nekako kroz razgovor im provučem da bi dobro bilo da se vakcinišu na hepatitis B i onda se to odradi preko Instituta za javno zdravlje, odnosno preko savjetovalište. Ali ne postoji neki poseban program i to je super ideja, ovaj, sad se mi dao onako nešto da razgovaram sa ljudima iz udruženja, da se malo to ovaj, pokrene, prosto da to budemo mi proaktivni što se toga tiče, ali generalno se preporučuje i Odeljenje za imunizaciju Instituta za javno zdravlje vrlo ovaj, često izađe u susret uopšte napraveći problem, znajući jer postoje postoje grupe, prioritetne grupe za revakcinaciju, tako da ljudi uglavnom rade. Svake godine, ja mislim na godišnjem nivou se radi ispitivanje hepatitisa C i B kod HIV pozitivnih osoba, tako da se preporučuje. Da, zato je jako važno zato što takođe u Beogradu se radi, ali opet neki ljudi se nisu vakcinisali i onda dobiju hepatitis B, a nisu. Da. I to se i kod nas događa. Prosto da. Zbog toga što toga nema sistematski taj program, nego prosto zavisi od toga ko se nađe u savjetovalištu ili ko je više edukovan u udruženju da preporuči odlazak na vakcinaciju. Eto, jedan predlog i za nas, budući da, znači, u IOKS-ovom vodiču postoji taj plan imunizacije za osobe koje žive sa HIV-om, lako možemo da napravimo i da posavetujemo osobe, odnosno da damo i podsjetnik lekarima da provere i čekiraju koja osoba je vakcinisana. Puno hvala, Jovana, puno hvala Aleksandra, Bobane, Nemanja. Hvala za ta pitanja koja su preostala. Ako mi ti proslediš, pa onda možda možete posle na svojoj stranici da objavite odgovore, na primjer, ono, u pisanoj formi, ako ono, da ne bude da neko ostao bez odgovora, to mislim nije u redu. Tako da možda možemo tako da organizujemo. Možemo. Hvala najlepše još jednom. Vakcinišite. Hvala i vama, super. Imate neka pitanja i ako želite još nešto posebno, imate neki problem vezano za vakcinaciju,
obratite nam se. Hvala. Pozdrav svima. Ćao.